Igor Šapanji. Gospodin Igor Šapanji. Prosti kolega. Ja nisam kolega. Napravit ćemo neki kaver. Da, napravit ćemo neki kaver. Drži tu kameru, stavi. Kako god bude, bit će. Okreni kameru za 90 u ljevo. Ne, dobro, šta vas provod, jebate? Da, okreni kameru za 90. Daj, pokaži ga. Ne, hvala ćemo. Ne, desno, ti ko. Ajde. Tri, Eto. Čekaj, jesam dobio sam napada epilepsiju na jaskalicu. Epera sam ajde. Sve je bilo tako lako. Sve je bilo lako, svi zajedno. Ničega nas nije bilo strah. Ne znaš mi šta smo stvorili. Jedno pravilo živio pak. A neki roj vas. Svači bez pozdrava, da kur bez pozdrava. Ostali ste vječno, Mario.